我有我的叉烧菜。Dobar dan, dobrodošli u novi vlog. Danas je 29. novembar 2023. godine. Danas je update mog života. Danas je vlog o novembru. Pošto sam prestao da snimam dnevne vlogove, nisam stizao. Danas snimam šta se desilo u novembru. Ali pre toga, odnosno u toku ovog celog videa, otvaram novu igru koju sam kupio. Klask. Igraju dva igrača. I igra se kao, mene podsjeća na onaj hokej. To ima onim, ubaciš žeton i onda igraš hokej, kako se to zove. U Luna Parku što ima. Na to me podsjeća. Opa. Evo ga terenče, kako izgleda. Klask, šta je fora? Koliko sam ispratio, nisam pročitao pravila još, naravno. Imamo ova dva golića. I fora igra se ovako 1 na 1. I fora je da daš go protivniku. Kako daješ go? Pa ovako. Opa. Uuu, što dobro gleda. Imaš ovako ove figurice. Ovo je figurica, protivnička i tvoja. Međutim, ima ovaj magnet koji ide ispod stola. I on pomera figuricu. Ima loptica. Koja se ovako udara. I tako i protivnik. I treba fora da daš go protivniku. Imaju ovi magnetići beli. I ako se on veže za tvoju figuricu. E, onda, ili dva ako se vežu za tvoju figuricu, onda gubiš poen, ili daješ protivnik. Za poene. 1-0, 2-0, 3-0, 3-1, 5-4, i tako to. Baš dobro stvar, dobro se setili. Tako da, to je Klask. Igru je kreirao, izgleda ovaj Mikael u Danskoj. Imamo tu neki tekstić i ostalo su pravila i evo turniri se igraju u igri. Znači cool stvar, ima svašta tu nešto. Ima neki stikeri da se zalepe. Šta sam ja to radio tokom novembra meseca? Svašta i ništa. Pošto sam postao prva smena sad, Nisam stizao ništa da snimam. Pada ovaj mrak mnogo brzo, dosadno, smorno vreme i to. I onda sam jedan deo meseca pravio moju društvenu igru kao neka vrsta Pokemona. Stavit ću neke sličice ili snimak preko ovog mog govora. Pravio sam znači izgled karata koje bi se koristile za tu moju igru. Znači, Pokemon igra je dobra, ali mi mnogo vremena oduzima jer planiram da napravim 151 karticu. Svaka kartica je zasebna za sebe i stvarno sam radim, a radim i u Photoshopu na laptopu koji je krš. Tako da zna nekad i da zakoči, da to baguje. Ali dobro, kad se napravi, napravi se, ne žurim nigde, igrat će se, makar moja deca igrala samo. Nemam decu još. Onda, šta sam još radio? Radio sam, da, pravio sam nove Yu-Gi-Oh karte, nove špilove, zvao drugare da igramo, pravili smo haos, nismo snimali, mogli smo da pravimo, znači, snimaka i snimaka brdo, ja imam samo dva. Već i ta laj bije tamo, nisu normalni. You will be over, Yugi! Napravio sam nove špilove, rekao sam za Yugi, a to je Bakura, Bonds,
Zane, ne mogu da se setim koga još, zaboravio sam. Sad treba da napravim Pegaza, treba da napravim braću Paradox, Para i Dox. I koga još treba da napravim, zaboravio sam, nije ni bitno. Idem redom, znači pravim sve špilove iz anime iz prve sezone. Naravno, upgradeovani dekovi, znači sve ono na maks. To se tiče treninga, treniralo se dobro. Mislim, dobro. Imam neki stari program, na njemu sam, nisam toliko fokusiran, ali se ide, redovan sam na treninzima. Nisam, ne znam, ja pomerao neke svoje granice, ali bit će valjda. Bravo. Izašao sam iz deficita, konačno, krenula kilaža malo na gore. Imaće i neki, snimiću neki, ono, kako izgledam trenutno. Malo se tu zavodanilo, nije kao što je bilo pre par mjeseci, ali dobro, mora da se gradi. Sad ću nemoš ti malo. Da, u novembru smo imali dva rođendana, jedan Anjin, 19. novembra, to je Anja napunila dve godine, mala Ančikica. Šminka se, devojčice. I Čaletov rođendan, 27. novembar. To smo isto slavili, 64. rođendan. Našem dedi rođenda! Bravo! Da ga dugo digi diga! Duvaj! E pa bolje duva ona nego Relja, gdje bi je mali. Tako da je bilo slavlja u našoj kući ovog meseca. Tako, stizale mi neke zizancije sa AliExpressa. U, ne mogu da odlepimo šta se dešava. Šta još, da, stigla mi neka katana sa AliExpressa u fazonu.
animacija neka. Kupio sam, pazi ovo, ovo je retardirano što sam kupio. Kupio sam tenkiće za vojnike. I kupio sam neke zmajeve. Šta je tu fora? Htio sam da kupim to, da bi igrao igru koja se zove Combat Storm. Ima više naziva, ima ta, a ima još neka. To je neka uprošćena verzija igre Warhammer. Warhammer je jedna preskupa igra, ali zato našao sam tu jednostavniju i daleko jeftiniju varijantu, koja se igra sa figuricama vojnika koje možemo da kupimo kod Kineza. Ili na Aliexpress. To je igra, znači igrao sam to kod drugara u kafiću, u Moj Bumu. Igrali smo s drugarima tu nekim i bilo je top. Na škockici imaš metar, koliko smeš da se pomeriš, koliki ti je opseg pucanja, da li si me pogodio, nisi me pogodio, sve ide na kockice i mnogo je dobra igra. A što, čak i nismo merili? Treba da može, bazuka, sigurno. Koliko može. Treba? 30. Može. 30. Start. Mi kružni klask. Čekaj, evo! Ladno postoji, Lost Your Wall, ništa to, ima znači kao dodatak da se kupi. Za 4 osobe, kružni klask, ovo je isto, ja mislim, cool. Odo da izazovem Čaleta na borbu. Znači, ovo si stavio, znači jedno ti je gore, jedno to. Ovo su za pojene, to je ni, on ti stavi jedan ovde na nulu. A, i drugi još. Samo... Ne, dva, i samo ih prevrćiš. A to su po neka, po jedna. A, igra se verovatno do 6. 0-0. A, e sad, znači krećeš ovo ovako. Poene dobijaš, na primjer, kad ovo upadne kod protivnika u go, onda, no, dao si mu go, i onda dobijaš poene. Znači ja da, onda to učim. Da. Onda, aha. Ako se desi da izgubiš kontrolu nad ovim, ne padne, mislim. Aha. Znaš, protivnik dobija poen. A, i to se gubi. Aha. To verovatno da ne bi, evo viš, da ne bi neko prebrzo, da ne bi odvajao, verovatno, razumiješ. Verovatno. U meni neće, da pa. Pa, u meni se čini, malo kad ga odvojiš, onda pa, odvojiš već. Šta još ima? Ako ti se ovo zaleti. Aha. Dva, ako ti se zalepe, protivnik odmah dobio poen. A tri? Pa, već na dva... Gotovo, da. Dobio se. Aha. E, ovo može da se pomeri, znaš, u toku igre lupom lopticom može da udateš. I? Da se pomeri. I to ostaje. Da, ostaje i igraš dalje, moraš da ih ono... A čekaj, i ovo se lepe, da? Aha. I ovo je na magnetisom. Aha, pa zato si je lepe. Znači, go... Ako ti se zalepi ovo, ako izgubiš kontrolu i ako ti slučajno padne ovo ovde, onda protivnik dobija poen. Pa da. Znači kao da si ušao u gol. Pa sve je logično. Šta sad ja šutiram, jel? Šutneš i... A imam pravo ovo da udarim. Možeš, smiješ. To može da leti gde god. E, upalo ti. Dobro. Znači ja dobijem poen. Ali ako se, ja mislim, desi poen kroz go, onda sve ispočetno. Da, ja mislim da sve ostalo. Ja vodim po tebi. Jeste malo ovdje? Dobro. Nema džitanja. Nema džitanja. Dobro je. Pop. Aj! Nećeš me kupo, to znači ne smije toliko. A ček, ima ispod ovog... A, pa ovo nas sprečava da idemo preko. Da. Ne možemo tako.
E, dobro. Ajmo. Ovo će Relja da voli. A. Pa se, ne ali, znam, jel da li će da se ljuti, ja? Ne? Pa ne. Aj, ne računaj se ovo. Ne, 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 ne računaj, pa mora ne se pobjeti. Uuu, što me zezdu. E, alo, ako... ako kaže, ako gubi kontrole, za ne znam šta se kaže ali... na računaj. Ali ja sam ga odmah podigao. Pa to, to. Ne znam da li se to... Ali ako padne u go, ne, nema veze. Ako padne u go, onda opet poen za, za protivnika. Tri. E, čekaj da spune u go. I opa! Opa! Opa, ti nisam vidio! Pa da, pa... Četiri, jedin! Kako me zezno malo te duvati mom vijelo... Pade ovo. Da, ja onda moj pojem. Ima još jedan. A, još jedan. Opa, to je veliko. Ju. Aj, bravo! Šest jedan. Šest. Ajmo još. Ajde, još jedan, bravo. Čekaj da se ja uspomotim. Ovo da spomenu, ne smetam još. A, sad ne pošla. Sad. Sad smo se uvojili. Da uzmem zalet. Pomerice! E, jednom rukom može bolje da se stavlja. Da ga držimo s jednom. Aha. Op! Gde će na moje pojnjove? Uvišta, da ću da pridim. Vezu se. E, jedno si prihvatilo. I šta sad to znači? I šta još jedno ima? Ako ti se veže u drugo... Ja pobegao od njega! Ali... A šta sad, duplo ima? Nije, kažu po jedan poen ide po... po potezu, po... Znaš, ne može... Šta se prvo desi, to prekida... Ne. A dobro, pa isto vremeno se desilo dva. A... I go i ovo. E, šta ti, izvedi loptu. Dobro, degažiraj što kažu. Ajde, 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 to radi. Što? Učinio mi se kao da nešto se podiže, ali nije. A? Nije. Pa šta je ovo, neko tako? Pa neka košper ploča. Pa bilo što ne, kako ova devljina, na primer, ne daje mu, kako da kažem, mislim, izolaciju. Aha, dobro. Ne. I antimagnet. Jel igramo? Ajde, ajde. Šta ga lako? To mi je dobra bila fora, ali... Op, op, zvonilo se, ne znam šta je lopec. Upala sam. Ajoj. Da si se. Ajde. Ti, ti si zbunio. Aj! Jebem ti! To je najveća fora kad ti pojuri za njom, potpadne ovo mudo. A dobro su razbrali. Vidio sam sad u knjižici ima i za četiri osobe. A u krug je ovako i ne znam... U krugla? Aha. Aha, pa dobro, da. Zanimati. Svako mi samo rupa i to je to, pa da, to je još bolje. Ali mora da ima nešto, jel ima neki prečišćivač? Pa ne, ja znam. To je tako došlo, nema ništa više dodatka. Ajme. Jedno. Ejao. Ejao. Dvojka. Ejao.
Mene je znalo ovo. Šta je, ajde? Čekaj sad. Nije, ona je druga strana. I koji je to rezultat? 4-1. Napuca me! Jo, ne zasmijem! Ne mogu da verim! Da ćeš se mi go! Ja neki, da, kljucnem neki poen. Da. Važi se, a? Važi se. Jo, ti ja rekao da ga izvučem, pa neću. 5-2. Bolje sam, nego prošli put. Da, da. Hop, hop. Ovo je kod mene. Ne smijem. Ja ne me lezalo. Da si mi go preko šta je palo. Pa čekaj, šta se laži? Pa tebi, šta se prvo desilo? Kako se si izvrtelo. Ne prvi imam 3. Dobar. Oće bude nešto od mene. Aj, sto mene. 6-3. A šta, završeno pa? 6-3. A, pa dobro sam, prošlo. A sad pazi ovaj poti. Ja tamo umjesto da zabranim ovdje dođe. Jao... Ovo je jedan ovo za mene. Jesno. Ne može. Aj bre. Odbran ga ja. Sam. Izgleda da ne treba baš mnogo jako. Čite, držimo. Ba, ja. Uredim. O, ja zaradi pojučeš. Sve bolji i bolji. Ne važi se. Ne važi se. Nije udarač. Aaaaaaah! To je to. Si zamaraš, bre.
Potpuno se odmetno. To je 4-2. Jeste. Ok, vidiš, i veže samo ovo jedno. Aje! Petra! Strašno. Preskoči! Opa.
Tek prvi, jau, a tamo ja četiri. Četiri. Jaj. Ne, to je izrazio. Sad pazi, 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 jau, au. Znači da ti izađemo iz gola da te... Aj! Tada? Reko, ovo ti upalo u gola. Reko, kako priđeš, ono se pomeri bliz za tebe. Da. Fekt! Prema gdje. Hop. Tu, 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 tamo, tamo. Ili krvim te uraje. Kako te brez? Ja ne skrivo da priđe. Moguće da sam ja na maču. Au, sad ja dvojku ovdje da ne mesto. Bravo. Ubit će nas mira. Bolje to nego telefon. Bolje? Bolje? Za malo. Taktika mi nije uspala. Ima. Šta bi? Dobro, dobro. Se ovo važi. Važi. Što se da je? Na vreme, podignu. Evo je tamo pod vratom. Ko je pobedio? Ti, ti. To je dobar znak kad pobedim. To je odličan znak. Početnička sveća. Gdje si krenuo? Ustava ja. Ustava ja. Još mi se zalepilo za dno. Da. O, tri! Tri. Ja za malo zaboravim. Sad, šta ćemo sad? Ovo je Asbija. Četiri. Gdje su tvoj pojedini? Krompir. Kompirić. Aha. Za malo. A, vezo. Prvi. Prvi. Bravo. Idemo dalje. To mi se ne smutno pođe, da sam deo lopte. Hop! Kako sam se ja? Bojka! Stižeš, stižeš. Jaj. Nećeš!
da malo. Aha, spazi, gledaj, gledaj, ovo, dva, ušlo. Uku. To je 5-2. Ure. Pobjeda, bravo. Čekaj da vas snim kako igrate. Ja sam mnogo. Vodim ukupno 4 partije, od toga 3 sam ja pobjedio. Bravo, bravo. Pa ukupno od toga ja sam tek počeo. Da, on dobro, je početnik. Polako. Sviđa se, ne je opasno ova igra. Došao šah da igra, nećeš. Dobro, malo šah, malo ovo. Da.